E sada, Anđela, tebe da pitam, ti imaš potpuno drugačiji hobi. Potpuno. Evo ovako, kad sam pričao sa Anđelom, jedna nevjerojatna stvar. To se zove, Anđela, kako body suspension. Body suspension, da. Da. I to znači, kako bi ti to meni opisala? Pa, ne znam kako bi ti prevela, ali to je jedna vrsta ekstremnog sporta. Sad, dosta ljudi ima pitanje ko je svrha, ko je poenta te cijele priče. Mi sad gledamo fotke, ovo su pripreme za to, je li tako? Da, to su pripreme za taj događaj. Kao što rekao, dosta ljudi ima pitanje koja je svrha toga i koja je poenta cijele te priče. Sad svako radi to zbog nekih svojih, iz nekih svojih razloga. Recimo, ja sam radila, to je jedan vid psihičkog pražnjenja. Znaš, to je fizički bol, ali psihičko pražnjenje. To je vrsta tog ekstremnog sporta i to se radi, buši se svoja koža. Ti bušiš svoju kožu, da? Da, i onda se o sopstvenu kožu visi cijelo telo. Vidi kakva fotka, čovječe. Beži, ne mogu da gledam. Ni ja ne mogu. Ne, šta fali? Ne, ja, znaš šta, ja imam problem kad vidim iglu i te stvari, ja se odmah. A sad to ja pitam, jel tebe ovo bolelo? Jel ti... Da, mene je to bolelo, ali ne nešto preterano, mislim, bolelo. Znači, voliš da te boli? Pa... Ne, a ne, znaš šta mi interesuje? Boli samo to? Ne, bol postoji, ali ne nešto preterano, ne nešto jak bol, postoji do trenutka dok se ne odvojiš od tla. Kad se odvojiš od tla i kad se podigneš u vazduh i kad kreneš da visiš ili letiš, tad kreće neka velika količina adrenalina i tad je neki osjećaj totalno dobar i totalno se nešto dešava. Bola više ne? Ne, bol prestaje skroz i kreće neko ono... Čudno stanje. Da, ne znam kako bi to nazvala, da. Tiga, imamo video, ajde da vidim taj video malo. Da. Dobro, ali nije, znači šta je dobro u ovom videu, što to nisam ja na sajli. Tako da nemam taj, ona je na sajli. Tako da, samo da zamolim, režija, da li može možda video? I da upozoriš gledalice. Tako, e. Da. U juni. Jaoj. Ali ovako ti kao da... Da, kao kad još sam ja pokušavala da se ovdje drvam, da vidim da li to može da se otkine u nekom trenutku, ali ne može se otkine. Ali hvala Bogu ne može. Da. A zašto nosi masku ovaj momak? Pa zato što tu sve mora da bude sterilno i oni su... To je zabranjeno, izvini. Ne, to je vrsta sporta koja je legalno, da. Oči ići na olimpijske igre. Ovo teško. Pa ja bi. Evo, tačno se vidi kako ja sam na dve kuke samo visila. E sad, kad to radi, jel te boli? Ne, kad se odvojiš od tla i kad se podigneš gore u vazduh, ništa ne boli. Dobro, ali pre toga te užasno boli. Da, pre toga prvo ide, to su dva neka procesa koja moraš da... Dve stavke su bolne. Prva stavka je to bušenje i instaliranje kuke. To je onako, to je jedna kuka koja je debela kao moj mali prst, ovako. Toliko debela. To je kuka u hladnjači mesa. Da, je ono za svinje, ono hladno. To to. I koliko to traje, koliko dugo se ti ako hladiš? Pa ja sam 3 minuta. I samo mi reci, kad završiš, na primjer, kad se spustiš... E, kad se spustiš, ništa, onda te oni odvedu... Odvedu u bolu. Ne. Ne, je li te vode u bolnicu? Pa ne, ja sam se trkala posle kolima sa još jednim momkom tu od Pančeva do Beograda, ono, pukao me adrenalin neki dodatni još. Ali ja bi, majke mi rođene, ja ću ovo sanjati, ali iskreno ti kažem kao noćnu moru. Pa zašto? Ja sam govorila, ali kao to je na meni. Ali ne, pa dobro. Ajde zamisli sebe, molim. Pa ću da probamo, jel? Ma onda, idi probaj, i za mene možeš slobodno. Ajde večeras posle. Ej, spremi se za deđenje, imamo ovdje, možemo da vučemo sa ovaj koliko sajli da svi poletimo. Ja mislim da bi se ja lično otkino. Jel ima granični kukilaži? Ne, to granični kukilaži ne postoji. Recimo, momak pre mene koji je to radio isto, on je radio istu pozu kao ja, samo na dve kuke, cela težina. On ima negde oko 100 kilograma. On je okačio se i onda je u jednom trenutku došla njegova devojka i on je svoju devojku digao sa pod u vazduh. Tako da ljudsko telo može da izdrži u stvari dva tela. Misliš ljudska koža? Ljudska koža može da izdrži dva tela. Znači ja realno nisam debel trener? Nisi. Eto možemo da probamo jeliti zajedno. Pa da, eto. Predloži da nije jeli. Da, da, šta? Pa da je uhvatiš, da. Zakačiš pa da je podigneš. Mislim da taj predlog bi bio zakopan u svom začetku. Ja iskreno ne bi ovo smeo. Pa dobro, znaš što. Ja stvarno ovo ne bi smeo. Nisi jedini koji ne bi smeo. Jer ja sam gledao neke slike od strasti, ima lik koji ovako stoji, znači vodoravno, i ima svuda. I po leđima i po nogama. Ovo radi inače još neko u našoj zemlji sem tebe. Ne, to radi, znaš šta, to ti je jedna, kažem ti, vrsta ekstremnog sporta koji nije nešto sad ovdje zastupljen kod nas. To se uglavnom radi preko i svako ima neki razlog zbog
kojeg to radi. Ja sam recimo radila to jer sam u tom trenutku nešto bila jako napeta i nervozna i htjela sam jednostavno ono, mislim, htjela sam se razapnem ko Isus Hristi, to je to ono. Da, a kako da vidim... to, ali čekaj, a ko je to objavio da je to sport uopšte? Mislim, pa jeste, to me interesuje. Jeste. Sport. Sad, ko je to objavio, ja stvarno ne znam, ali kažem, računa neko, se u neku... Kakva je to definicija vrstu, da to bude sport? Sad, tu postoji sport. Dosta različitih položaja. Ono, ja sam izabrala taj, zove se suicide, kao samoubistvo. Samo sa dve kuke, jer nisam htjela da se nešto bušim na previše mesta. Ali ti ostaje ožiljci? Pa da, imam 4 rupe na leđima. Da. A namerevaš ponovo to da radiš? To je super da ugradiš ranac kada ideš u školu. Da, ne, ali čekaj, onda bolje da stavi nešto ovako pa da ne buše non stop nego da ima kako kuki. Da, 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 rupice. Pa manje, ali ja sad gledam... Da, to jako brzo zarasta i to prođe. To nije recimo nikakav neki strašan bol. To izgleda jako strašno, ali nije toliko strašno kao što izgleda. Jeste to odvajanje... Koliko si puta radila to u životu? Samo jednom, ovo mi je bio prvi put, da. Planiram još jednom, ali neku drugu pozu. Na primjer, evo sam još to da vidim. Koja još, na primjer, pozam ima ovaj možda? Pa ja planiram sljedeći put da se, recimo, isto kroz leđa jednom i možda kroz noge i kroz ruke kao stolica da bude da me dignu u obliku stolice na gore. A si ovo radila kod nas u zemlji? Da, ovo se radila kod nas, to su gostovali ovi momci iz Hrvatske. Postoje ljudi koji su specijalizovani za da, taj sport. To kod nas, kažem ti, još nije zastupljeno. Hrvati to možda da gledamo. Hrvati, da, to su Hrvati. Da.